Pozdrav za Saleta Srbina i Vojvodu Miroljuba Drekalovića. Par pitanja imam. Prvo je šta misli o onom što ga je spomenuo, što nosi haljinu i šminka se i lakira nokte, ima bradu. Nećemo prijatelju o njemu, on nas ne zanima. Drugo, šta misli o turskim serijama? Turske serije su dobre za zaglupljivanje.